Hey yo, what's up everybody? My name is The Moca, imigrant, brate. Želim vam srećnu nedelju. Nadam se da vam je vikend bio do jaj. I u ovom videu hoću da vam dam neke savete za pozitivno razmišljanje. To već u par videa uopšte nisam pominjao. Verovatno zato što sam već predugo van svog prirodnog habitata, solitera, asfalta, betona. I verovatno je mozak počeo da mi klizi u neko... Uglavnom, znate brate one ljude koji gledaju svaki milimetar kad nešto rade? Znači njih treba da zabatalite. Biće vam lakše u životu. Jer te bra, svako ko se loži na apsolutno svaki milimetar uopšte ne razmišlja pozitivno. I ako žive takav život, makar i samo u posljednjih godinu dana, verujte mi, prsli su brate s mozgom bespovratno. To je čista matematika. Jer kako da ne prsnu s mozgom ako im je bitan svaki milimetar? Znate koliko milimetara te bra ima? Bukvalno milion. Sama reč ti kaže. Kako da vam približim to? To vam je nekako kao droga. Znači nakon dinu dana te bra, te osobe su jednostavno izgubile svaki dodir sa realnim svetom. Iako vas lažu da nisu. Imaju neke svoje lude teorije. Mogu čak i da vas zavedu. Ali mislim čim se vratite gajbi brate, ako ste stabilna osoba, brzo zaboravite te nebuloze. Samo da me neko ne shvati pogrešno, to ne znači da sad treba da izađete napolje i da budete okrutni prema tim ljudima. Ne, samo imajte u vidu da ne trebate preterano ozbiljno da shvatate stvari koje govore. Jer uopšte ne razmišljaju pozitivno. I onda su energetski vampiri. Ali na kraju dana i oni su ljudi. Samo su malo prsli. Ali da ne biste prsli i vi, morate da razmišljate pozitivno. Samo sam to hteo da kažem.